za Deban i Debansko nadež, jer namjerno izgleda videći, ne sam ja nadešta za Deban i Debansko, nego nadež se mladite ljudi koji stoje pozadi mene i njivnata volja jedna za sve koja da se sluči promjenata u Deban. Ja sam uveden, reka će uspijem da je ispolna njivnata želba i da budem njiven promotor za da se realizira svite potrebi. Krajno vreme je Debar da počne pojena da tiše, da može da bude slobodan grad, da bude čist grad, da može jedna za sve koja da se vrati stabilnost, da se vrati miru, da se vrati ljubeznost kaj građanite i nadešta deka mladite će ostane u Debar